Realizacijom projekta Erasmus priče počinje, četvoro gimnazijalaca je sa svojim mentorima provalo 7 dana u Turskoj, u gradu Bajkeširu. Kroz projekat kao saradnja sa školom iz Turske, koji je podrazumevao niz radionica, đacima omogućeno da se druže i da usvajaju pozitivne primere svih učesnika. U projektu su osim naše gimnazije učestvovali gimnazijalci iz Vrbasa. Naslov ovog projekta Priča počinje. Naravno, naša priča je počela, ali neće se završiti. S obzirom da smo se uspešno predstavili na naše veliko zadovoljstvo i naravno naših domaćina, dobili smo pohvale za sve ono što smo pripremili. Smo mi pripremili jedno srpsko veče, odnosno predstavljanje naših običaja, tradicije i kulture. Uspostavili smo nekakav dogovor da nastavimo tu saradnju kroz novi projekat. Učenici su učestvovali u velikom broju aktivnosti, radionice su bile realizovane kako prepodnevnim, tako i popodnevnim satima. Đaci su imali mogućnost da se bave timskim radom, zatim su analizirali uticaj okoline na pojedinca. U okviru prve interkulturalne večeri predstavili su se škole iz Srbije, odnosno naša gimnazija i kolege iz Vrbaške gimnazije, zatim škola iz Poljske i drugo veče su se predstavile škole iz Rumunije, Bugarske i Italije. Treće interkulturalno veče zapravo je namenjeno bilo turskoj večeri, njihovom plesu i njihovim običajima, tako da verujem da je bilo, kako je nama bilo interesantno da učimo o običajima koji u Turskoj i o njihovom folkloru, sigurna sam da im je bilo interesantno da se upoznaju i sa našim folklorom. Učesnici projekta su u okviru 7-dnevnog boravka posetili gimnaziju u Bajkaširu, a i sve zanimljivosti grada su im bile na raspolaganju. Bilo je lepo iskustvo, mogli smo da se družimo, bilo je veoma zanimljivo. Imali smo razne aktivnosti i po grupama smo radili, tako da smo se svi mogli lepo upoznati. Mogli smo da upoznamo različite kulture na kakve mi nismo navikli, koje su drugačije od naših. Mene to je jedno divno iskustvo, imao sam priliku da upoznam više tuđu kulturu, kako sa Balkana, tako i Poljske i Turske. Imali smo priliku da vidimo kako drugi deo sveta živi. Ne znam, za mene je to bilo jedno jako divno iskustvo i ponovio bih ponovno. Ja mislim da je nama svima bilo jako zanimljivo na tom projektu, da smo se veoma zbližili sa i tim drugim zemljama, sa Bugarskom, Poljskom, Italijom, Rumunijom, sa nekima više, sa nekima manje. Svaki dan smo imali organizovane te radionice, imali smo i organizovan put u taj obližnji grad Balikešir i bilo nam jako zanimljivo. Turska je samo jedna od zemalja sa kojima su gimnazijaci uspostavili plodonosne kontakte, način da se kroz projekte đaci upoznaju sa drugim kulturama poput Italije, Nemačke, Rumunije, Mađarske, Bosne i Hercegovine, Makedonije, ostavlja veliki trag u razmišljanjima mladih ljudi koji na praktičan način mogu da zaviraju različite običaje naroda, da uporede svoju kulturu sa kulturom drugih zemalja. Inače, saradnja sa školom u Turskoj počela je nakon njihovog gostovanja u Kikindi u okviru UNESCO kampa 2017. godine. Kako Kitanović rekla, već tokom ove godine saradnja će biti nastavljena, a u planu je da se obnove kontakti sa Slovenijom, sa kojom je Kikinska gimnazija sarađivala dugi niz godina.